Predstavnici medija, danas vam se obraćam povodom dopisa pokreta Dosta je bilo u vezi, da kažemo, pokušaja navodne diskriminacije poslanice Ljupke Mihajlovski od strane predsednice Odbora za rad Vesne Rakonjac, to jest mene. Vi znate da je Odbor za rad, društvenu uključenost, smanjenje siromaštva jedan od otvorenih odbora, uvek za razgovor i odbor koji ima dobru tradiciju kada su dobri odnosi između poslanika bez obzira kojoj poslaničkoj grupi pripadaju. Ono što je istina, a odnosi se na zakazanu sednicu odbora, je sledeće. Smatram da je istina najbolji lek protiv neistine i želim da vam kažem. Znači, 25. novembra je zakazana sednica odbora, izmeštena sednica odbora u Kruševcu. Prva varijanta održavanja sednice je bila gradska skupština, međutim, pošto smo 17. novembra dobili potvrdu da gospođa Ljupka Mihajlovski želi da prisustvuje sednici i ima primedbe na uslove, to je bio petak, ja sam zamolila da sačekamo samo do ponedeljka, prvog radnog dana, da promenimo lokaciju, odnosno da nađemo salu koja će ispunjavati sve tehničke uslove za održavanje sednice, a ujedno da bude adekvatna i za osobe sa invaliditetom. Rukovodila sam se ne samo primedbom gospođe Mihajlovski, već i činjenicom da su mi mnogo udruženja uputila potvrdu o svom učešću, udruženja osoba sa invaliditetom, koja takođe imaju smetnje i poteškoće u kretanju. Naravno, za samo učešće prijavila se i gospođa Gordana Rajkov, koja želi da priča o temi, a to je licenciranje usluga kada su osobe sa invaliditetom u pitanju, i izašli smo u susret, ja mislim, u adekvatnom vremenskom roku, jer ponedeljak je termin kada smo promenili lokaciju, a sednica je zakazana za subotu. Znači, nedelju dana maltene pre održavanja sednice. Ono što je mene posebno iznenadilo i, da kažem, duboko razočaralo kao čoveka, jer dva sata pre saopštenja pokreta Dosta je bilo, ja sam obavila telefonski razgovor sa gospođom Ljupkom Mihajlovski i obavestila je o promeni održavanja sednice. Tako da prosto osjećam se povređena, znači, i kao čovek, i ako imaju malo časti i savesti, trebali bi da upute jedno izvinjenje, ne samo meni, nego i svim članovima odbora koji su krajnje kooperativni. Vama hvala i ako imate neko pitanje, izvolite. Pretpostavljam da nema pitanja, da je sve jasno. Hvala.